Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Svaki 15 minuta i onda... Dobro, ako je... Da, dva, ako ga polivam, izvozvoli. Šta radiš? Čitam uputstvo na nemačkom, dobio sam novi ražanj. Pa moram da, instrukcije, svako pivo na 15 minuta zalivam onda, kad si već tu. Jer bi mogu da mi kažeš šta je sa mojim kuvarom rašom koji je kod tebe na klinici. A to onaj što je progutao kutlač. Progutao kutlač. Pa znaš šta, Gojko? To će biti vrlo komplikovana operacija. Pa nije to jednostavno progutati kutlač. Nije jednostavno, ja baš ne znam kako uspeo. Ali sam teo te zamolim, jel možda mi ga pozajmiš sutra? Oko pola pet. Samo na 10 minuta da promešamo čorbu u kujni. Evo, Slavujka, mi smo čuli da je vama godišnjica braka, pa smo vam doneli malo crnog luka, onako... Protiv uroka. Ju, moja pelikana, koliko ima? Pa ima 1,5 kg i 750 g, valjda tako na ruku. Lijepo, lijepo. Jeste. Hvala mi Bog. Ma nema na čemu. Slavojka, pa što ste vi tako promokla? Ne pitaj me, Jablane. Ne pitaj. Moj Ilijenko stalno mi krade cigare. Vidiš te to čine. I ja se dosetim pre nedelju dana. Pa onaj moj, i vi? Ajde. Sakrivam u frižider. Frižider. Tu ga držim, evo. Au, baš krovito mesto. 3 dana pušim ladne cigare iz frižidera, pa sam isprobukivala totalno. Ne znam se da se krivim, da se krivim. Sedite, Slavujka, popričamo malo, nismo se davno videli s tobom, bre. Jel te, bre, Slavujka, šta je s onom vašom komšinicom Krstanom, što je bila baba Kin Zdravlje? Umrela. Molim? Ne pitaj, tu umrela. Tu daleko od ove kuće jednom ogledu. I to baš u trenutku kad je zet kupio električno ćebe. Najnoviji izum nauke i tehnike. Pa baš lepo od zeta, pozitivan potez. Pozitivan potez, ali... Prvu noć kad je uključili električno ćebe da se ogreje, desio se maler. Kaka maler? Popuštila je petlja, upišala se. Pa došlo do strujnjeg udara, sirotak stavljeno! Jeli, baki, jel istina bre da je Jablan otpušten iz vojske u Mesimonovu? Znam, zdrav, prav, sve okej s njim, šta nije u redu? Ej, sine, gale, ti kažem, Jablan samo ovako na privid je zdravi prav. On je, sine, izbačen iz vojske. Pazi, kad je izbačen ovako zik, nije mogao sine da provuče njegovu onu glavurdu između puške i remenika, ono kajše za pušku. E, Zorka, ona diskoteka tamo gde se ti i tvoje društvo stalno okupljate. Da, se ne znam. Svratim sinoć, kažu, nemate, ono, danima i danima, noćima, nemate, uopšte ne izlaziš. Istina živa, sine, pa znaš da sam spremala istoriju, čovječ, ispit. Pa si morala da ostaneš kući. Pa normalno, 3 puta me obara, čovjek. I sad na kraju? I sad na kraju ja opet padnem, sine. Pa pazi kad me profa iz istorije... Ne podnosi, on mene mrzi, čoveč. Tebe mrzi. Ko zlotvora me mrzi. Pa kako, majko? Pa šta kako, mislim, dođem ja na ispit, izađem lepo ko čovek, sine, izvučujemo ono pitanjce. I on kaže, ajde, koleginice, ima šta imate? Koje pitanje? Ja, sine, uzmem papirić, pročitam, piše Titanik. I super, on pita mene prvo pitanje. Koje godine potonuo Titanik? Ja rekao, 1912. Pa to je tako. Pa kaže i on, tačno. Dobro, kaže, koliko je bilo žrtava? Ja, sine, ono, malo čekaj, vratim film i to. Rekao, 3000. I to je tačno. I to je tačno. Kad
Kažem, ja tamo pomislila da sam položila sine kad on meni... Dobro, koleginice, recite mi, molim vas, imena i prezimena podavljenih, brojeve njihovih ličnih karata, mislim, šta su jeli pre nego što se podavljeno? Nešto me oduševljava. Šta kažete, lepo vreme? Oduševljava me ovo prolesno vreme, ovaj aprilova kiša i ovo kišovito. Svako jutro, dete, kad ustanem, po pola sata sam ošamuće, ne znam za sebe, zamagli mi se pred očima, ne znam više šta da radim. Čekaj, Jablane, ustanite pola sata kasnije. Ode nas se dosta kralo, da, da, i predruga tita, o poreklu imovine, da, da, više se ne pita, nudili mi ja od nivo tilu i šeme, sad mi žao što se nisam, sad mi žao, sad mi žao, nakrao na vreme. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Hoćeš podebeo, da, da, tvoj račun u banku, učlanjuj se hitno brale, da, da, u najbolju stranku, Srbija će jednog dana privredno dariti, te kad ovo preostalo, ne znam šta da kažem, zadnji taj kur slipi. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. E, dobar, dobar, i lud su braća, svako, svako, iskustvo se plaća, za sve su nam ideali krivi, gledaj brale, od čega se živi. Da, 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 da. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Kako vam se sviđa? Nešto ti nije u redu sa ribom. Marš tamo. Nije ti sveža. Majde. Sveža je, alo. Se sića, sveža je. Pa ja garantujem. To je sveža riba. Kako da nije sveža malo pre stigla? Malo pre. Nije važno kad je se stigla, bre. Nego kad je poposla. Što je lep šah, ovaj. Ili, zanimacije. Jel te, Slavika? Kako je on vaš sestrić, onaj Javorko? Jel on studira, znam, šta će raditi on kad završi studij, a? Šta će Javorko da radi? Pa da. I vijem li bude barmi? Pomić to ako dugo godine studira. Večiti student. Ja prepostavljam da kad na kraju diplomira, da će direktno do... otide u penziji. Ajde malo, Jablane, da se zanimamo, da odigramo jednu partiju šaka. Pravo da vam kažem, Slavojka, baš i nisam nešto za zanimaciju i tako, ja sam u žalosti, znate. Nemoj da pričate što! Pa juče je umro... Mijajlo. Koji Mijajlo? Pa zet pašenoga mojega šuraka. Jelte? Jeste. Pa ste u žalosti? Pa sam u žalosti. Pa nema problema! Ja ću da vi prepuštimo onda crne figure, pošto ste u žalosti. E, pa ajde. Ej, gale, vidio sam ti Ćaleta, jebote, pika fucu s klincima, dobro se drži. Pa, kako ti Boža, kažem.
Boža, jebute Boža, slepi miševi ovo ono. Sinoć ja malo dvoju ovom s Kijevom priča, sine, naduva se malo mogo da jednu, dve, tri, haos. Kaže, valjda se setio malo, proradile mu emocije ovo ono, osjećanja, prošlost. Radio jebote tolke godine, kaže, samo sam dobio na odlasku, kaže, u penziju, ruski sat bez kazaljki. Kijeva da se upiša, pa kaže, pa kaže, šaša. Pa šta sam ja, kaže, uradio za moju radnu organizaciju, sine? Da. Kako sam, sine, šta sam ja se uradio za opštinu? Šta sam ja uradio za mesnu zajednicu? A Kjeva kaže, ej, Božo, tiše jebote, to samo dobra istraga može da utvrdi šta si ti stvarno uradio. Kaže, bolje će utvrdi, da može se zajedniti. Vidite kako lep labud. Čeka, sićo, šta me briga za labuda. Ajde tamo da vidimo geparda, labuda ajde, znam već. Ajde. Jao, Đole. Kako je lepo ovaj beli orao. Pa nije to plavuš orao. Nego? Pa to je pelikan. Od njega se prave mastilo, gumice i tako to stvari. Pa to... Sam vika, daj lopov. Nije smo mogli ući u šestesterac da ne svira ofsaj. Dva penala, malo počina kad ti kažem, sudio je načisto. Sudio je brebu raziru. Ja sam sudio ove utakmice. Jesi ti celo vreme viko sudija lopove? Ja vika sudija lopove. Ti? A nijesam. Ja sam vika sudija sokole. Ajdemo te napijemo. Ja da vika. Prckoviću, veštice ne postoje. A? Nemaš ti, moj doktore Sićo, pojma šta sve može da postoji, šta da ne postoji. Kad bi ti rekao da postoji Tarzan? Ti znaš da Tarzan postoji? Da. Ja kad sam bio s turističkim putovanjem na obali Slonovače i sa plavušom, i ja tamo malo da plaknem ruke na potoku tamo, kad jedan bilder ispred mene se pojavi, bilder ovolki u gaćama, i to onim boksericama. Ja kažem, koji ste? On kaže, ja Tarzan. Pa pokaže u desno, kaže, Jane, čita. A ja zagrlim plavušu, kažem, ja Prcković, plavuša, ali plavuša ne čita ništa. Ništa ne čita, podzine vatera ne čita. Jao, što sam se sinoć napio, kočiča mrso, ja neke domaće rakiještine. Buči mi u glavu ko telegrafske žice, bre. A šta vam je rekla tetka Petkana na to kad ste se vratili kući mrtvi pijani? Šta mi je? Pa ništa mi nije rekla, znaš. A iskreno ti kažem, ovaj zub sam i onako teo da izvadim. Kuni me stara majko, že to iz škole bežim. Samo kad mi je po menu, lakše se naježim. Joj, mene majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj zifala. Joj, mene majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj zifala. Škola nam je lijepa s polja, grozena iznutra. Sve što možda uradiš danas, radi preko sutra. Joj, mene majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj zifala. Joj, mene majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj zifala.
dole majko dođe me, vodiš me u stranu, pa mi kažeš nema mesta, idi u kafanu. Joj, mene majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj zifala. Joj, mene majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj zifala. Šefe, da li biste popili nešto? Ne bismo popili ništa, idi tamo, uslužuj druge goste. Nije mi do pića, moj Đorđe. Šta je bilo? Đorđe, u posljednja dva dana, dva put me lopovi ohojaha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 haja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 haj
angle, kasu i sliku strina ruže koju ja držim sa pijetetom iznad šaha, šaša, šaka. Pa si bar pojurio bi. Pojurio bi ja njih da mi nisu ukrali kola. Kako ću to pa, ajde. A drugi put? A drugi put mi ukradoše 8 suncobrana i ja da ih pojurim, ali vidim, ukradoše mi i pa pantalone koje su mi se slučile. Šta zapisujete to? Ja, pa znate da ja volim ona narodna predanja. Imate vi nešto novo da mi ispričate da zapišem malo to da... Imam jednu divnu basnu, moja petka. Yeah? Dajte, ispričajte mi, molim vas. Basna iz životinskog carstva. Dobro. Trči puš. Trči, bega puš. I ne iđe na lisicu. Pita ga lisica, što begate puže? Pa kaže, čuo sam da u šume nailazi finansijska policija. Pa kaže, mora da begam. Pa što? Pa kaže, imam kuću ja. Kuću žena, svako mi dijete ima kućicu i vikendicu imamo. Pa, kako to kažem, poreklo? Lisica kad je to čula, uzme zaždi ona grna. Bega, lisica, ne iđe na rodu. Kaže, roda lisico, pa di begaš to? Ni pitaj rodo, ni pitaj, čula sam iz puzdani, kaže izvori, da u šume ne dolazi... Finansijska policija, cjetak i njišu! Kaže, pa sam se uplašila. Pa kaže, šta si ti plašiš? Kaže, kako da se ne plašim? Kaže, pa pogledaj kako krzno imam! A ne mogu da to kažem poreklo imovine! Juh, mene grana! Ruda kad je čula! Malo trčeći, malo leteći, zašto i ona da bega. Pravac na majmuna. A majmun je gleda, kaže, Ruda, bre, pa di begaš? Kaže, begam od komisiju, kako? Kaže, finansijsku komisiju, kaže, ispituje porijeklo imovine, a ja živim na visoku nogu. Svaki zna da roda živi na visoku nogu, kaže, ne mogu da dokažem porijeklo imovine. Majmu, nije ni se čekao da roda svrši, nego uzne joj onda bega po grane, po relijane, samo bega. U jedan trenutku zakuca se u medveda. Medved, kaže, majmunu, nijedan, nisi pašao. Kaže, begam od finansijsku policiju. Pa kaže, šta ti, kaže, ima da begaš od finansijsku policiju. A majmun kaže, naravučenije, pa poznato je da mi guluguzani najpre ne jebijemo, kaže, od vlasti. Iše, opet si za tri dana 4 stakla si polomio, evo. Nisam ja. Pa šta nisi ti, bre? Pa mi se žalio, mislim, bi si sine, bi trepaću ti loptu. Pa ja ću te polomio, reći, čale te, neću ti pitam uopšte. Sram da te bude. Briši. Čekaj, Baki. Nemoj vikat na dijete i šjerat ćeš mu i to malo pameti što ima u njega. Sine, to mi je bratanac, bre. Znamo, treba pedagoški. Maša pedagoški, ostavimo ga burazer na tri dana, bre. Samo lomi stakle, ljulja fucu, samo razbija, ja treba da ovdje si skeširam. Ama ne pomaže tu da vičeš, no sve polako. Kako? Uzneš kakav vrbo prut, pa udri po guzici, gotovo. Izem ti kad ja moram.
sve sam da mešam. Neću ni da mešam više. Uopšte. Gdem ti. Mešali su i beton. I ovo što se spotaknem da polovim glavu ovde. Viš. Čiča. Kaži de. Šta radite? Ma ništa. Da malo izmešam beton. Hoću da betoniram. Bide moje čaki na terasi. Ali pravo da ti kažem. Više ne mogu ni da radim. Što? Pa kako što? Imam zapalenje žučne kešice. Onda imam čir i gastritis. Imam prostatu. Dobro, Čiča, je li ima nešto da nemate? Ima. Nemam zube. Super. Gospodine Prckoviću, kako da vam dam uverenje za vozački kad vi ne znate kako je nastao gušter? Sve mene. Gušter je nastao tako što je jedan piroćanac uzo da othrani krokodila. Pa ga hranio, hranio, ste meri, nije mogu da pravi. Čika Jablane, lekar vam je zabranio da pijete bilo šta. E, sad mogu. Taj moj doktor je baš juče umro. Aj, živio. Nad Beograd noć prilegla, pola 12 sati, splavovi su prepunjeni, čik mesto uvati. Nad Beograd noć prilegla, pola 12 sati, splavovi su prepunjeni, čik mesto uvati. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije. Svaka živa duša oće noću da kulira, na splavovi odilazi i muzika svira. Svaka živa duša oće noću da kulira, na splavovi odilazi i muzika svira. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije. Svoju pažnju obratite na splavski pevači, jer već sutra neki može slavu da zakači. Splavovi su kultna mesta, tu je provod pravi, lepo nam je na Dunavu, divno i na Savi. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije. Doktore Siđo, isfalio sam te kod moje prijateljice kako imam strašna doktora, psihoanalitičara i veterinara. Te me zamolila da dovedem šćer, ne bi li riješio njen problem.
Dijete, požali se doktor, ja? Doktore, ja sanjam strašne snove. Šta to sanjate? Sanjam mačku koja mi se približava. Koliko ima očiju ta mačka? Dva oka. Dva oka. A koliko ima ušiju? Dva uveta. A koliko ima šapa? Četiri šape. Doktore, Sićo! Doktore, telefon! Šta ću ja moment? Čeka, Čedo, jel ovaj krenulac nikad nije vidio mačku? Zašto plavuša leži na betonu, jel joj treba moja pomoć? Jok. A zašto leži? Pa udvara se mom kolegi, onom ležećem policajcu. I što velite, Prckoviću? Doktor Sićo je konačno diplomira na medicinskom fakultetu. Da, da. I kako sad živi? Preporodio se čovjek. Od kad dobro zarađuje, tako finansijski stoji da uopšte više ne mora da operiše baš svakog pacijenta. Ne mora, samo prepisuje. A sada, kolekcionarski primerak. Limited edition. Limited edition. 3, pola, 4, 4, 15, 20 do 5. Pola 8. Ansambl Kokošinjac. Hvala, hvala. Čvarci i prebranac, a sve prave peruanke jedu kruške karamanke. Svaki pravi peruanac jede čvarci i prebranac, a sve prave peruanke jedu kruške karamanke. Glavni grad im dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima. Kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Glavni grad im dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima. Kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Menjar pa se sama, žene na leđa prteranci, sama lečki peruanci. Nina stoka zvana lama, koka menjar pa se sama, žene na leđa prteranci, sama lečki peruanci. Glavni grad im dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima. Kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Glavni grad im dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima. Kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Soki peruanci nose gumeni opanci, a i oni omaleni nose opanci gumeni. Svi visoki peruanci nose gumeni opanci, a i oni omaleni nose opanci gumeni. Glavni grad im dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima. Kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Glavni grad im dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima. Kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. I sine, idi mi nađi Čedu. Čedo! Ođe sam! Gde si, sine? Oj ha! Čedo, jevo te, gde si? Ođe sam, nađi me! Viđa, gdje tražiš tamo, ođe sam! Čedo, jevo te, što ti imam žmurke s tobom, bre! Gde si? A ođe sam ja, to je mrčilo, pa vidiš koliki sam! Što radiš tu, sine? A, čekaj, da izađem, ja. Oj, sluša! Tašta mi oprala WC, da se mora ovdje da obavim najosnovnije nužde u životu, jade. To se razmišljam, je li bat? A može li čovjek biti sudija bez škole? E, sine, više nemoj da kinješ.
Pa zna se da svaki čovjek može da bude sve. I bez škole. A sine, sudija ne može bez škole, sine, tu mora da radi bubregovono. Taj mora bude super školovan. E, moj baki, nijesi ti razmišlja? Pa znaš li ti da moja tašta nema ni jednoga razreda osnovne škole, a svima nam u kuću presuđuje, Svidel? Ej, docke, da te pitam nešto, mislim onako, čisto informativno. Koje dve reči džaci najčešće upotrebljavaju? Ne znam. Tačno, sine, mislim da ste. Nemojte da pričate, moj čedo. Vaša žena pati od kompleksa višlje vrednosti. Pa je li to u njenoj porodici još neko taki slučaj imao? Kako da nije? Pa njen otac je bio uvjeren da je on gospodar u kuću. Jel? Ti si otrovana grehom, nemaš mir pod zvezdama. A, vratila si se? Ćao, tata. E, baš tebe tražim. Kaži, Dragička. Dragička? Ne moraš da mi kupuješ nove knjige za sljedeću godinu. Ne moram da ti kupujem knjige. Ne moraš, jer je razredna rekla da ću po ovom sadašnjem uspehu najvjerovatnije da ponavljam razred. Ćao! E, Petkana, di ste pošla? Jao, Jablane, rešila sam danas da odem malo do kume u zaklopaču. I sad baš razmišljam, uopšte ne znam da se snađem. Kako beše put do tamo? Znate vi da mi pomognete? Čekam, evo ako, sedete u autu, kresnete i odmah krenete levo. Nije dobro, će zalutate. Sednete u autu. Dobro. Kresnete. Dobro, to znam, Jablane. I krenete pravo. I... Ma bojim se, će odete na semaforu pogrešno. Petkana, ja kad bi teo da idem u zaklopači, ja uopšte ne bi polazio odavde. Ja bi krenuo iz Grodske. Jeste pa desno, ajde, A sada? Premijerna prošlost. Premijerna prošlost. Dobro je. Hvala. Numera Vejte Snegovi, ona je da, hit. Da, ovo ti stopilo, da. I sada? A sada idemo, skloni se kad prolazi. Evo, izvol. Hvala.
pevamo. Zuzaj, playback, zuzaj! Zbog zdravlje moram da šljokam konjake, sve dok mi na oči ne padne mrak, jer imam strašno nizak pritisak, i to baš ja, sorbonski džak. Chateaubriand pour dve osobe, konzumiram i znam, bojim se. Ne želim da umrem od nejede, u frci sam i brinem se. 25, to je pravi drek, bez problemi ti si moderan. Treba biti zdrav, bitak i plus prav, predlažem da igramo kan-kan. Cigare pušim ja, noć i dan, a ne treba jer sam alergičan. Šta pići duvanski, pokušim boks, o la la la, c'est paradoks. Chateaubriand pour dve osobe, konzumiram i znam, bojim se. Ne želim da umrem od nejede, uprci sam i brinem se. 25, to je pravi grek, bez problemi nisi moderan. Treba biti zdrav, bitak i plus prav, predlažem da igramo kan-kan. Chateaubriand pour dve osobe, bojim se. Ne želim da umrem od nejede, uprci sam i brinem se. Chateaubriand pour dve osobe, konzumiram i znam, bojim se. Ne želim da umrem od nejede, uprci sam i brinem se. Poštovani gledaoci, došlo je do malog pomeranja u našoj šemi, nije ni čudo. Mnogo reči, mnogo znanja, ne zna, a nigde traga od osjećanja. Toliko pravila, toliko ljudi, da čovek ne želi da se probudi. Svima nam je desna koža, je se skupila od pranja. Nije čudo što je tesna kod ovako teškog stanja. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Molim sreće. Šta vam je? Ama, anđele moj, trčao sam u stepenice, bre, ovde kod tebe na peti sprat. Pa, postoji lift za to, mogli ste liftom dobro? Ama, pa stoji, anđele, lift, ali tamo piše za 4 osobe. A ja sam sam bio deda, čekam još troje da dođu. Pa bez veze, bre. Sine, pazi, ti kažem pravo, možda sam i tebe mogu da uzem, evo. Kad si super, bre, kad ti kažem super, iliš imat, pas. Še? Paki, zdravo, živo. Zdravo. Šta radiš dobro? Pa sine, gledam da li sam, pravo kucova drpio. Drpio? Mazdu sam, sine, istog ovako kucova sa sve kućicom, sine. Što bre? Pa hoću, sine, dobro do je kevo, jevo te. A dobro. Pa kevi rođendan. A jevo, a to te.
Isto govara. Znaš koliko košta, sine? Pa taj 3000 marona, brat bratu, nije manje. Nemoj da pričaš. Da, jebi ga, ali moram sad da vatam maglu iz kraja. Pa da brišem, sinima, da me jure. Da me jure, bre. A tebi to pričam, jesi ti čovjek od poverenja, mislim, ovo ono. Nemoj nikom da pričaš. Da ne pričam nikome. Slušaj, bat. Idem ja da uzmem torbu, pa da brišemo zajedno odavde. Što? Zato što ja to ne mogu da prećutim uopšte, bre. Aj, pošli. Jesam ja pričala kad sam vozila vaš šleper? Nisam. I dođem do jednog podvožnjaka, zrna? Kad? Ne mogu da prođem. Nizak podvožnjak, a mene šleper veliki. Pogledam ja, izađem. 5 cm fali. Da se podvučem, jer onda joo, šta da radim? Izađem, čekam pomoć, zustavljam. Stao neki šofer, kaže, šta mi treba lepotice, rekao, ne mogu da provođem od ovaj nadvožnjak, šta da radim? I? Kaže on me, pa u takvim slučaju mi profesionalci, kaže, ispuvamo naše gume za ovako i onda se prođe ispod podvožnjaka. Rekao, gluperdo, pa... Mene ne zapinje dole, mene cerada zapinje gore, što mi spušta gore! Što se to čuje? To laje vaš pas, šta je? Pa moja džukjela laje! Ve vreme laje, pa mo, pa našto laje, Slavika, vidite, brate... Kako našto laje? Pa ne, verovatno. Pa laje na usta! Halo? Halo, ovdje je vatra, bre. Dolazite da ga gasite. Kod mene, da. Kod mene u bašli od kafane. Gori mi i roštilj i šupa i magacin i komšina vila. Kako da dođete do mene? Pa valjda imate vatrogasna kola, nećete vam da pekati.